Marko, drago mi je što te vidim. Hvala, takođe. Ti si predsednik ovog kluba. Da. Mogu da ti kažem da ste me neprijatno, izuzetno iznenadili. Gledali smo veoma kvalitetnu prvoligašku utakmicu i malo je falilo da iznenadite Pirot. Ako je uopšte, ako bi bilo to uopšte iznenađenje? Pa naravno da bi bilo iznenađenje, ipak Pirot dugo godina već igra fudbal, igraju u prvoj ligi, tako da bi bilo iznenađenje. Spremali smo se, znali smo šta nas ovde očekuje, odigrali smo dobro, međutim, možda ste vi imali večeras malo više sreće, tasna vaša. Ili ste vi imali fenomenalnog golmana? Dobro, i naš golman svaka čast odbranio je sve, dali ste go na vreme, sve u svemu gledali smo jednu stvarno kvalitetnu, mogu da kažem stvarno prvoligašku utakmicu, jer evo dva kola pred kraja, gledao sam sve ekipe, mislim da su za sada Pirot i Palanka najviše pokazalo u ovoj ligi. Što se mene tiče, sve sam mečeve gledao, Banjica je oduševila, Banjica je daleko bolje tim od Wintersporta, ne znam da drugo. Pa možda nam fale, evo da kažem, još dva, tri igrača, mali broj igrača, evo vidite sami, 10 imamo u rotaciji, dva golmana i 8 igrača, pokušat ćemo na polusezoni da se pojačamo i da budemo u vrhu gore drugi ili treći, što bi možda i bio neki naš veliki uspeh da igramo tu jedinstvenu drugu ligu. Pre početka cilj bio opstanak, međutim, kako su utakmice odmicale, videli smo da imamo kvaliteta i nadamo se da možemo da se izborimo za tu jedinstvenu drugu ligu. Izvini, gde si našao ovaj igrač? Samo jedan čujem da je iz Vranja. Ovo su sve iz Bele Palanke, samo je ovaj četvorka aca, dečko iz Vranja, tako da se trudimo. Znači da privučemo, imamo sad još neke 16-godišnjake, treniraju tu s nama, planiramo da ih registrujemo, ipak futsal je sve popularniji u Srbiji, vidimo i naše reprezentacije postiže dobre rezultate, tako da se trudimo da što više mladih privučemo i da igraju futsal. Su ovo izvorno futboleri, malo futboleri ili su došli iz jedinstva? Ne, ovo su uglavnom svi igrači sa velikog futbola, međutim, eto, mi smo od 2014. formirali klub. Ovo nam je treća godina da se takmičimo, prve godine treća, sad druga je opet druga, tako da su već naučili te, da kažem, najosnovnije stvari malog futbola i evo, mislim da se i vidi da su dobro odigrali večeras. Marko, još jednom, ja sam oduševljen, sve čestitke. Piroćanci, oni koji pamte više, znaju ti igrao si u Radničkom. Čestitam ti, ti si iz sportske porodice i samo napred sa ovim mladim momcima. Ja se nadam da ćete i vi i mi igrati prvu ligu. Hvala vama i želim Pirotu da istraje do kraja i da ove godine upadne u prvu ligu. Sve čestitke. Hvala.